Da li pozicija Venere u horoskopu može da ukaže da razotkrije koliko je neko odan, posvećen i fokusiran na određenu osobu s kojom se nalazi u vezi ili u braku? Postoje pozicije Venere u različitim znacima, kućama i u aspektima koji na neki način nam daju informacije da li je ta osoba sklona ili je na neki način postavljena u takvu situaciju da ima izazove koje će baš na ovom polju stavljati u nezgodnu i neprijatnu situaciju, a to znači da će se pojavljivati različite iskušenja, naročito kada su u pitanju ti paralelni, tajni, ljubavni odnosi koji ponekad mogu jako da zakomplikuju život. Naravno da bismo mi sagledali da li neko ima predispozicije za takve stvari, da li radi takve stvari, moramo da vidimo njegov karakter, njegovu, da kažem, nasljeđe koje vuče, karmičke obrasce, različite uverenja koje je stekao, percepciju ovog sveta, što se vidi kroz jednu kompletnu astrološku analizu i astropsihologije i karaktera i tog nasljeđa koje se nosi, i onda se gledaju te pozicije planeta da se vidi zapravo ko je tome sklon, manje, više ili neko možda uopšte nije tome sklon. Mi sad naravno ne možemo da kompletno analiziramo sve te segmente koji su bitni za procenu da li je osoba sklona takvim stvarima ili ne, ali postoji jedan pokazatelj koji nam može biti dobra osnova da dalje čeprkamo ako nas tako neke stvari interesuje, a to je pozicija Venere. Venere kao planeta ljubavi, partnerstva i odnosa, će u jednom horoskopu pokazati našu sklonost, odnosno sklonost partnera ka tako nekim stvarima i kakve će on imati, da kažem, ove ljubavne relacije. Znači, ovo što budem sad ispričao bit će onako više, ajde da kažem, negde uopšteno, ali, boga mi, vrlo istinito, ali za neku ozbiljnu analizu, da kažem, svega ovoga mora da se sagleda kompletna ličnost i cela situacija. Osobe, recimo, sa Venerom u znaku ovna, ajde da kažem, ne da mogu da budu sklonije takvim stvarima, zato što je ovan impulsivan, vatreni, strastven znak, naročito, recimo, u nekim mlađim životnim fazama. Venera u ovnu, gde se inače nalazi u izgonu, znači u jednoj lošoj poziciji za Veneru, ona može zbog impulsa, strasti, naglosti, tvrdoglavosti ili nekog nagona lako da uđe i u neki drugi odnos koji jednostavno možda nije on zvanično. Znači da ima neki odnos, ali zbog nekog duha, avanturizma, zbog neke potrebe da osvoji, to je Venera u ovnu, zbog neke potrebe da se neke nove strasti razbuktaju. Jer ovan je uvek simbol nečeg novog, to je prvi znak zodijaka i sam po sebi predstavlja novinu. To je početak ciklusa zodijaka, to je početak, pravi početak nove godine, ne ovaj u januaru. To nema veze sa novom godinom, znači kad je novi ciklus, kad se rađa, da kažem, proleće i tako dalje, kreće ta nova godina i zato sve što je vezano za ovna, između ostalog, predstavlja i ono što je novo, što je mlado, što je počelo negde da raste, da buja, što ima simbol opet neke rasta u nekoj plodnosti koja će se manifestovati u idućem znaku bika i zbog toga, znači, Venera pod tim impulsom ovna ili Venera pod impulsom proleća, pošto je ovan vezan za sam početak proleća, ona je sklona možda malo i zaljubljiva, brzo se zaljubi, brzo se i odljubi, strasti, seksualnost, impuls je jak i sa Venerom u ovnu mi možemo da shvatimo da je partner jednostavno možda skloni tome ili da će se makar pojavljivati takve situacije u njegovom životu ili u njenom životu upravo zbog te potrebe da se desi neka nova energija, nova snaga, novi neki moment, naročito ukoliko se osobe nalaze u nekoj vezi koja je onako negde se pretvorila u melanholiju, gde nema te energije strasti, a gde Venera u ovnu baš to traži. I naravno, ukoliko dobije takav impuls sa druge strane, mogu da kažem da će lako da kažem da se upusti u tu situaciju, bez obzira da li će taj odnos trajati kratko ili duže, obično taj kratko, on je kardinalan znak, i obično, da kažem, nema nekog prevelikog trajanja u svemu tom, ali može da se pojavi neko drugi, neko treći, pa bi Venera u ovnu znaku svog izgona na neki način možda bila sklonija tim stvarima,
od nekih drugih pozicija Venera. Venera u biku je već u fiksnom znaku, ona jeste čulna, ona je hedonista u svakom smislu reči, pa i kada je u pitanju ljubav, strast i seksualnost. Međutim, ona je ipak u fiksnom znaku Zemlje i nije toliko, da kažem, negde sklona da ulazi u kompleksne situacije. Ona voli ono što je sigurno, stabilno, njeno, opipljivo, tu pored i tako dalje, bez neke potrebe da se stvari komplikuju i ta Venera nekako nije previše sklona da ulazi u takve situacije, zato što je to fiksni zemljani znak, jedan hedonistički Venerin znak, to je baš i znak Venere, jer Venera bikom upravlja, ona se nalazi tu svoja na svom i po nekoj prirodi je negde više posvećenija, odanija jednoj osobi i želi jednu trajnu, stabilnu, dugu, ozbiljnu vezu, brak, kako god. Pa je naravno Venera ovde nekako manje sklona, da kažem, tim stvarima. Dok u idućem znaku, znaku blizanaca, je Venera možda jedna od najnestabilnijih pozicija za trajnost ljubavi, za trajnost braka. Ne samo što je to dvotelesni znak, jer su blizanci dva, znači dva tela, dve osobe, pa i više negde. Venera u blizancima je vrlo negde sklona da ulazi u dvojne, paralelne odnose, zato što je to em dvotelesni, em promenljiv znak. Promenljiv znak znači da se stvari često menjaju. I kada je tu Venera, pa imamo menjanje partnera, menjanje bračnog partnera, paralelne odnose, više odnosa. I Venera u blizancima je možda jedna od najsklonijih Venera za ovako neke stvari. Naravno, ukoliko nema drugih aspekata koji bi to sprečili, kao što je neki dobar aspekt sa Saturnom koji može to da ograniči, to je sada već druga tema, ne možemo toliko da proširujemo. Za sada, kao znak, Venera u blizancima je generalno sklona tome i većina onih koji imaju Veneru u blizancima su ulazili ili i jesu u nekim paralelnim odnosima ili u povremenim tajnim nekim vezama, jer Venera u blizancima mora da menja, nije fiksan znak, da je fokusirana na jednu osobu, pa je to nagoni za nekom promenom, to je na neki način blizanci predstavljaju igru, pa je to kao neka igra, kao neka, da kažem, zabava i tako dalje, pa je Venera u blizancima tome sklonija. Iduća pozicija Venere u znaku raka nije suštinski, da kažem, fokusirana na ovakve stvari, jer je rak nešto što je intimno, što je blisko, što je prijatno, što je porodično i Venera u raku, da kažem, negde je više posvećena jednoj osobi ili porodici, kući, braku, kako god, nije naročito avanturistički negde nastrojena, zato što je ona nekako fiksirana više za taj emotivni, lični aspekt života i ne voli da tu intimu nekako deli sa više ljudi i sa svima. To nije neka pozicija u koju Venera u raku ulazi. Venera u znaku lava, imamo sad tu jednu dvostruku prirodu, ovo jeste fiksan znak, znači nešto što traje, što je stabilno, brak, lav opet predstavlja neku instituciju, pa to je institucija braka, institucija odnosa, veze. Nije Venera u lavu nešto previše, da kažem, sklona da uđe u takve odnose, premda lako može da je povuče strast, jer Venera u lavu je puno strastvena, neće je povući emocija da uradi takve stvari, neće se sad Venera u lavu nešto zaljubiti u emotivnom smislu, ali iskušenje može da bude u toj nekoj atraktivnosti, fizičkoj privlačnosti, jer Venera u lavu, ajde da kažem, nekad pada na te neke, da kažem, spoljne stvari, kako osoba izgleda, da nešto pronađe u svemu tome, ali to u suštini vrlo retko da će sad to biti zbog ljubavi, zbog emocije, nego će to biti više iz strasti, pa možda i nekog onog potvrđivanja sebe, svog ega, što je opet simbol lava i to bi mogao da bude razlog zbog čega bi eventualno sa Venerom u lavu neko mogao da uđe u takve relacije, iako nije tipičan znak koji bi sigurno onako predstavljao takve neke pokazatelje.
Venera u znaku device, ovo je pad Venere, ovo nije Venera koja je na neki način baš toliko srećna, zadovoljna u tom nekom smislu, teško se zaljubljuje, teško ju se neko dopadne, kritično je po tom pitanju, neke sitnice mogu potpuno da joj razdore taj neki emotivni doživljaj i po nekom pravilu, nije, da kažem, osoba koja se previše upušta u takve odnose. Sa Venerom u devicom su često osobe dugo i same. Šta je devica? Devica je arhetip devojke koja je devica, tako, koja nema odnose. Naravno, u astrologiji se to ne misli bukvalno, nego se misli na zaista neke odnose, pa Venera u devici dugo može da bude sama, da čeka i tako dalje, i nije, da kažem, previše sklona da lako ulazi u različite odnose. To je zemljani znak, jeste promenljiv, ali je to promenljiva zemlja i kao takva Venera u zemljanim znacima uglavnom voli ono da je svoja na svom, da zna tako tlo na kojem stoji, da je čvrsto i stabilno i nije, da kažem, nešto naročito, da kažem, otvorena za takve stvari. Naravno, sve može da se desi, zato što Venera može da ima određene aspekte, to ću kasnije da pomenem, koje mogu da uvuku tu situaciju, ali po svojoj prirodi Venera u devici nije toliko tome sklona, osim što može u nekim horoskopima da bude koristoljubiva, jer devica u negativnom kontekstu predstavlja koristoljubivost, pa da kroz Veneru, kroz partnerstvo, kroz neki odnos zapravo ona nešto dobija i da to bude razlog zbog kojeg može čak i da uđe u neke takve situacije, pa čak i da jednostavno to bude neki materijalni motiv za ulazak u odnos, što u negativnom kontekstu Venere u devici može da donese, ali naravno to je kod posebnih horoskopa. Kada je Venera u znaku vage, ona nije sklona da ulazi u ovakve stvari, zato što je vaga simbol harmonije, simbol sklada, odnosa, mira, ravnoteže, i Venera u vagi onda ne bi bila u vagi, ne bi bila u ravnoteži, kada bi imala, da kažem, takve porive, potrebe, jer to nije, da kažem, njena suština. Dakle, sa Venerom u vagi, to nije ključna, da kažem, reč nekih paralelnih, da kažem, odnosa, veza i situacija, jer je to ipak znak gde se Venera kao planeta ljubavi, braka, odnosa uravnotežuje, stabilizuje, mirna je, skladna sa sobom i voli takve stvari, nije za neke šokove, stresove, za različite neprijatnosti, ona voli baš mir. Naravno, ukoliko nema neke aspekte koji bi izazvali u njoj drugu neku situaciju, ona po prirodi ovog znaka nije do te mere sklona tome. Što se tiče Venere u Škorpiji, ona je tu u znaku svog izgona, znači jedna loša pozicija, zato što Škorpija predstavlja destrukciju, razaranje, prekide, konflikte, svađe, sukobe, kletve, nasleđa, prokletstva koje osoba može da nosi, magijski napad, sve je to vedeno za znak škorpiona, pa kad se Venera nađe u ovom znaku, ona je definitivno pod uticajem različitih negativnih energija, ukoliko ima loše aspekte, i kao takva svašta može da proživljava kroz svoj život. Škorpion je simbol tajni, simbol skrivanja, simbol mraka i Venera u Škorpionu s jedne strane može da ima tajne neke veze, relacije koje su uglavnom bazirane i na emociji i na strasti, zato što je Škorpija emotivan znak, vodeni znak, Škorpion upravlja seksualnom energijom, pa osobe koje imaju Veneru u Škorpionu mogu da ih vuku takvi porevi, mogu da se nameste takve situacije i generalno mogu da uđu u tajne veze i relacije, pa čak i tajne ljubavne odnose, a to znači da ako se to desi, u njihovom primarnom odnosu ne postoje takve stvari, jer s druge strane Venera u Škorpionu je odana, može da bude, da kažem, verna, može da bude posvećena, ali isključivo ukoliko tu energiju dobije od partnera, ukoliko je razmena jaka, onda Venera u Škorpionu, ona kad se zakači za nekog, ne može niko da uđe, da kažem, u taj njen intimni život drugi, bez obzira čime god da obasipa tu osobu kakvom nekom pažnjom ili strašću, ljubavlju, ako je ona suštinski zadovoljna, ako je usmerena na svog partnera, ukoliko je on takođe ili ona prema njemu ili on prema njoj
na neki način održavaju taj jak balans emocija i strasti, onda ne postoji šansa da u život osobe koja ima Veneru u Škorpionu da se pojavi neko drugi, ali ako se ovaj sistem naruši, koji sam rekao, gotovo je sigurno da će Venera u Škorpionu ući u neke veze, jer ona voli malo da bude na ivici opasnosti, strasti, emocija, tajni, to je na neki način škorpionski princip. Što se tiče Venere u Strelcu, ovo je možda jedna od najsnažnijih pokazatelja jednog avanturizma, puno partnerki ili partnera, premda je ovo više se odnosi na muški horoskop, kad muškarac ima Venere u Strelcu, da je on negde tome skloni nego žene, ali žene u određenim okolnostima mogu da imaju ovakve iskušenje. U suštini, kad god vidite da neko ima Venere u Strelcu, pogotovo ako je muškarac, pa ako je to vaš partner, to je, da kažem, već jedan alarm da on ima neku potrebu, neki duh avanturizma, isprobavanja, neke slobode koju nosi u sebi, pa i potrebe da ima česte promene partnerki, jer je Strelac promenjiv znak, ne zaboravite da su promenjivi znaci, ne skloniji tim stvarima, a pogotovo što je ovo promeniva vatra, jer je vatrni znak, pa sa Venerom u Strelcu, još ako ima teške neke aspekte, ovo je gotovo siguran pokazatelj da ta osoba, makar u nekim fazama svog života, sigurno imala puno tajnih nekih odnosa, kratkih, avanturističkih, strastvenih, i to nije neko od koga možete da očekujete, da kažem, neku vernost. Što se tiče Venere u Jarcu, ona je u svom, kako da kažem, po svojoj simbolici možda i najodanija i najvernija Venera, jer je Venera u znaku Saturna, znaku koji predstavlja sigurnost, stabilnost, čvrstinu, odanost, posvećenost, jednu, da kažem, onako možda rigidnu nekad stvarnost. Iako ovo nije baš najsrećnija pozicija Venere, naravno ako ima teške aspekte, onda su to i teški karmički odnos i tako dalje, ali po prirodi Venere u Jarcu nije sklona takvim stvarima. Ona je više, da kažem, zbog te i zemlje i te hladne zemlje, jel tako, Jarac je hladan znak, Saturnov znak, Venera ovde nije nešto preterano sklono nekim avanturama, nekim jednostavno, naročito da to bude stil života. Da li može da se desi ako Venera ima neke aspekte, recimo kvadrat Neptun ili konjunkcija Neptun? Da, jer je Neptun simbolika tajne, Venera je simbolika ljubavi, pa u Jarcu to bude starija neka osoba i to sad nije bitno, to su već drugi elementi viši koji gledamo osim znaka, ali po prirodi Venera u Jarcu je možda i Venera koja je najmanje sklona takvim stvarima. Venera u Vodoliji je negde, ajde da kažem, ekscentrična i možete od Venere od Vodolije da očekujete sve, jer jednostavno Venera u Vodoliji sama ne zna šta bi moglo da se desi. Vodolijom upravlja Uran, pored tradicionalnog Saturna, ali ovaj vodolijanski Saturn ili Uran, ako gledamo tako, je planeta koja je nepredvidiva, neočekivana, nenadana. Zato sa Venerom u Vodoliji ima najviše razvoda, pucaju odnosi, naglo se ulazi u vezu, naglo se nepredvidivo izlazi iz veze. To nije znak gde je Venera stabilna, ona je jednostavno, Vodolija također pripada grupi fiksnih znakova, ali ona je fiksna u svojoj promenljivosti, znači to je fiksno i stalno, da je ona stalno promenljiva i da je stalno, da kažem, negde pod takvim uticajem da se ne zna koliko će da traje odnos, veza, brak, znači Venera je ovde najsklonija raskidima, razvodima, naglim ljubavnim preokretima, stresovima, šokovima, pa samim tim i eksperimentima, jer je Vodolija znak slobode, pa Venera u Vodoliji teži da bude slobodna, pa slobodna je u ljubavi, ne voli sputavanja, ograničenja, zavete, potpise, brakove itd. I lako može da bude sklona tome, naročito da kažem ukoliko je neki aspekt podrži. I imamo naravno Venera u Ribama, koja je pored Strelca negde možda i najsnažniji pokazatelj da postoje paralelni, tajni, ljubavni odnos ili da su makar u nekim životnim fazama ove osobe bile u toj situaciji. Zašto?
Pa gledajte, ribe, jeste riba je simbolika tajne. Ribama upravo Neptun, simbolika tajni, simbolika skrivanja, simbolika manipulacije u negativnom smislu, a Venera je simbol ljubavi, u muškom horoskopu Venera su žene, pa u ribama ribe su dve i više, jel tako, ribe, zato se i zovu ribe, i uvek su oslikane u astrologiji kao dve, jel tako, pa Venera u ribama, M je simbolika tajne, M je promenljiv znak, znači menjanje partnerki, M je u dvotelesnom, jer su dve ribe, dvotelesni znak, i ovo je možda jedan od najsnažnijih pokazatelja da je osoba sklona takvim stvarima i da verovatno u životu ima jednostavno još nekog koji se povremeno pojavljuje u takvim nekim ljubavnim relacijama, bez obzira na standardnu vezu, brak ili odnos u kojem se nalazi. Znači, ovo je jedna od najsnažnijih pozicija i pokazatelja za tajne neke ljubavi. Kada su u pitanju kuće, najčešće recimo Venera u prvoj kući koja nosi simboliku ovna, može da bude zaljubljive prirode, impulsivno naglo da ulazi u odnose. Venera u trećoj kući, to je kuća, da kažem, blizanačka, pa je to polje komunikacije, polje, da kažem, putovanja, pa eto, kroz putovanja, kroz komunikaciju, kroz poruke, kroz društvene mreže, što su opet treća kuća i različiti druge opcije, pa je to komšiluk, pa su to braće, sestre, rodbina, sve su to okolnosti preko kojih ili gde se zapravo pronalaze partneri koji bi mogli da budu ti koji su, da kažem, od kojih dolazi inspiracija za ulazak u takve odnose. U četvrtoj kući nije Venera tome sklona, to je kuća porodice, raka. U petoj kući nosi duh avanturizma, pa može da bude sklona sa takvim stvarima, dok je Venera u šestoj kući neki način više, to je polja device, nema tu toliku snagu, a ako bi se nešto desilo, to bi bilo kroz posao, šesta kuća je posao, pa su to poslovni kontakti, odnosi, saradnja, zaposleni, mesto gde osoba radi dok boravi, to je sve šesta kuća. Tu može da se pronađe neko, još ako to ima neki povezanost neko sa Plutonom, Neptunom, gotovo je sigurno će kroz posao doći neka tajna ljubav ili veza. Kroz petu kuću, to je mesto zabave, sva mesta zabave, izlasti, žurke, kafići, splavovi, sve ono gde se zabavljamo, jer tako tu može da se pronađe kroz Veneru u petoj kući nešto, dok je Venera u sedmoj kući nekako više koncentrisana na brak, partnerstvo, manje je sklona ovakvim stvarima. U osmoj kući, koja je kuća škorpiona, je izuzetno sklona, jer je osmo polje tajni, pa Venera u osmoj kući definitivno pokazuje mogućnost da se zbog osme kuće, što je simbol seksualnosti, i uđe u neku tajnu vezu. Deveta kuća, primarno povezana sa strelcem, avanturistička kuća, naročito studije, inostranstvo, stranci, kao i sa Venerom u strelcu, vrlo slično, vrlo sklona tim stvarima. Dok je Venera u desetoj kući nije naročito otvorena za te stvari, iako bi mogla kroz neki profesionalni put svog života i posao da uđe u neku relaciju, jer najčešće su ljubav i posao povezani i sa Venerom u šestoj i desetoj, pa tamo ako se nađe neka Venera, gotovo će se sigurno pojaviti neka ljubav ili neka žena, ako je to muški horoskop. Kada je u pitanju 11. kuća, tu mogu jednostavno da se na neki način otvaraju situacije da se preko prijatelja, poznanika, kroz različite udruženja, klubove, različite te, da kažem, situacije uđe u neku tajnu vezu, a Venera u 12. kući je najtipičnija za tajne ljubavi, jer je 12. kuća, kuća tajni, skrivanja, kuća manipulacije, to je prirodno polja riba i Venera u 12. je gotovo sigurno da će makar nekad u životu ili je bilo ili će biti nekih tajnih ljubavnih veza ili onih nedefinisanih, konfuznih, čudnih koje niti su veza niti nisu, ali to ne zaboravimo da ovo polje povezano jako sa karmom, da je to polje prethodnih života, da uglavnom oni koji imaju Venera u 12. kući ulaze u odnose sa osobama s kojima su već u ranim inkarnacijama imali ljubavne odnose, naročito kada je tu Venera. To su, da kažem, eto, po kućama i znacima najveći pokazatelji. E sad, naravno, mi imamo tu i drugu varijantu, recimo da Veneru povezujemo sa drugim planetama. Pa ako je Venera, recimo, jako blizu Sunca,
A što znači blizu? Pa do 10 stepeni u konjunkciji, to daje previše strasti Veneri i ona je sklonija više da zbog strasti i seksualnosti uđe u neku relaciju ili neku avanturu. Naravno, ako ta konjunkcija plus u nekom dvojnom znaku, u blizancima, u ribama, u strelcu, u tim znacima, to je gotovo sigurni pokazatelj tajnih nekih paralelnih odnosa. Dok ako je ta situacija, ta konjunkcija Sunca Venere recimo u Jarcu, recimo ili u Devici, onda je to manja šansa, to su zemljani znaci i nije toliko sklonost velika ka tim strastima, ali ono ipak negde zemlja, negde malo umanji taj aspekt, dok bi drugi znaci kao što je Ovan, Blizanci, recimo Strela, Sribe, to sam rekao, jednostavno bukvalno otvorili još veći potencijal kada bi se ta konjunkcija Venere i Sunca baš našla u tim znacima. Najtipičniji pokazatelj tajnosti kada je Venera u pitanju sa nekom planetom je Neptun, bez obzira da li je aspekt dobar ili loš, konjunkcija, trigon, kvadrat, opozicija, sve to ukazuje na tajanstvenost Neptun, neke veze Venera, nekog odnosa, tajna Neptun, Venera žena i u bilo kom aspektu da budu, ovo nosi sklonost ka ulasku u tajne neke veze, tajne neke ljubavi, samo što će ishod tog odnosa biti sa lošim aspektom problematičan, možda i otkriven, sa dobrim aspektom možda neće biti otkriven, bit će skladniji, duže će da traje, ali jedan i drugi pokazuju mogućnost tajnih nekih ljubavi ili tajnih nekih strasti. Venera Pluton takođe nosi simboliku tajanstvenosti, jer Pluton je vladar škorpiona, pa u kom god aspektu da se nađe Venera Pluton, može osobu da uvuče kao magnet, Pluton je magnet, u neku strastvenu, Pluton tajnu, Pluton vezu Venera. Ako je kvadrat i opozicija, te veze se zadržavaju, završavaju često loše ili makar prolaze kroz neke skandale, stresove, šokove, dok jednostavno možda se veza ne stabilizuje i to je taj princip Plutona i Škorpiona. Ostali aspekti, recimo Venera blizu Merkura, može da bude sklona ka dvojnim odnosima, Merkur upravlja blizancima, Merkur je simbol dvojnosti, pa pored Venere daje i promenljivost, i jednostavno više osoba koje mogu da budu uključene i eto sad u modernim komunikacijama Merkur su poruke, Merkur su društvene mreže, Merkur je sve ono preko čega osoba može da dođe do Venere, do neke ljubavi, do neke strasti, pa Venera Merkur kroz komunikaciju vrlo lako ulazi u takve neke relacije. Svi ostali aspekti nisu tipični pokazatelji, recimo Venera Saturn je više ograničavajući ljubavi, nekad može da da zabranjenu Saturn, Venera, ljubav, pa iz tog konteksta možemo da zaključimo da ona može da bude tajna. Venera Uran u lošem aspektu nije tipičan za tajnu, ali je tipičan za rasturanje porodice, braka, veze, odnose i kao takav on može da bude podložan da se desi situacija koja će dovesti do nekih prekida i šokantnih nekih obrta, da kažem, u tim nekim relacijama. Venera Mars nosi jake strasti. Ne mora da bude simbol tajni. Ako nemamo druge jake pokazatelje, ne mora Venera Mars to da uvede. Ali ako su Venera i Mars u aspektu, naročito u lošem, a imamo Veneru, recimo, u 12. kući, u ribama, strelcu, u blizancima, onda je to gotovo sigurno pokazatelj da jednostavno ovo moraju i mogu da budu tajne veze i tajne neke relacije. I to su, da kažem, negde aspekti koji jednostavno su najosnovniji, najbazičniji kada gledamo ovu temu. Naravno, treba uklopiti sad sve ovo, a ima još puno toga što može da se analizira, ali naravno ovo je kratak video da bi takvu jednu temu negde mogli da razradimo u potpunosti. Ovo je više bilo onako informativno, možda onako negde malo i zabavno, ali ne zaboravite da je u isto vreme i ozbiljno, pa ako pratite ove stvari ili jednostavno hoćete da vidite koliko je neko, da kažem, podložen svemu tome, eto neki pokazatelja, makar za početak, ako ništa drugo da razmišljate, pa pratite šta se dešava i vidjet ćete u kom smeru šta može da ode. Puno pozdrava!